prava neka luda stvar koju ćemo tek da radimo. Što se tiče adrenalina, da. Kaži mi, kako su očekivanja? Kako se zamišljaš? Svašta nešto mi prolazi kroz glavu. Samo nemoj gaći ono da preživimo. Da, kad ostanemo u jednom komadu. A da, znači biti tako, da ćeš uživati, pa vidimo se, vidimo se na poletu. Ajde, čao! Naočare da spustiš. I evo ti kamera. Samo to, od utisaka preživjeti. Pa ne mogu tek tako utiske, moram da se sedne, malo popijem nešto. Sad ću sreži, sad kaži ono što ćeš pravo. Pa ne mogu da verujem da se ovo desilo. Bukvalno ne znam šta mi se desilo od prilike. Nikad ništa slično nisam doživjela. To, i najluđe. Najluđe. Najpozitivnije, jel? Ne, paralelna dimenzija neka u suštini. Možda ustaneš. Svaka nam čast. Svaka nam čast. Ćao. Ćao.